privodimo polako sve aktivnosti po agendi i usvojenom rokovniku vezano za ovaj projekat kraju. Pošto ste nas pratili do sad tokom celog projekta, ono što mogu da kažem je to da je ovo treći sastanak sa korisnicima javne svojine opštine Šid, kako je to bilo i zamišljeno, znači na kome ćemo pre svega izneti te neke detalje vezane za to šta je u projektu urađeno. Ostale su te, kažem, neke bukvalno finese da se završe i, kažem, do kraja juna će projekat biti uglavnom završen kako je to bilo i planirano. U tom nekom periodu, kažem, bilo je predviđeno da on bude ranije završen, ali, kažem, iz razloga ne samo koronavirusa koji je u međuvremenu bio, nego i zbog tih nekih stvari koje nam je SKGO i Evropska unija svojim sredstvima odobrila, projekat je produžen pošto je bilo neke situacije koje su vezane za migraciju podataka, zatim za legalizaciju određenih objekata i još neke aktivnosti vezane za projekat koje su tražile, da tako kažem, neko dodatno vreme za angažovanje, tako da je praktično projekat malo produžen. Inače, ja ono što mogu da kažem je da smo mi s ovim projektom dobili veoma mnogo. Danas na današnjem sastanku će biti izneti ti podaci, uglavnom imat ćemo potpunu bazu imovine kojom raspolažemo, što će nam u narednom periodu itekako pomoći ne samo kod raspolaganja time, nego i praktično kod drugih aktivnosti, znači bilo da je to eventualno, znači otuđenje, bilo da znamo šta je to potrebno da se uloži da bi se održalo u boljem funkcionalnom stanju i tako dalje. U svakom slučaju, znači, ja se još jednom zahvaljujem donatoru koji nam je odobrio ova sredstva, zahvaljujem se svim partnerima na projektu i nadam se, kažem, da ćemo u idućem nekom periodu nekim drugim aktivnostima kroz slične projekte isto doneti doprinos lokalnoj samoupravi. Da li ovim projektom popisana sva imovina opštinska? Jeste, popisana sva imovina i, kažem, ono što je najbitnije, imamo istu bazu kao što ima Republička direkcija za imovinu, migrirani su podaci, tako da, kažem, ovoga puta sve ono što je do sad bilo na terenu da se nije znalo čije, sada se zna.